došli smo ovako pripremljeni nekako za Pirot, već smo znali neke stvari, mislim, naučili smo mnogo toga, imali smo baš puno aktivnosti, uvijek smo učestvovali u svemu, posjetili smo muzej Pančavlja, te gledali smo film Zvona Zamfirova, pa nam je onako baš bilo, ono, dočarali su nam sve. Super su nas dočekali, već prvi dan su svi bili tu i profesori i učenici, tako da odlazimo sa prijateljima. Mnogo je lijepo nova iskustva, ovako poznati nove prijatelje koje ćemo pamtiti, družimo se naravno i oni dolazit će kod nas Sarajevo, mi kod njih u Pirot naravno.